480 maraka, ti sad ima 484 maraka. Prči ti sa 4 marka u podigu stroj. Znači, godina marka. Pa nemoj pričamo. 4 marke, 4 marka u podigu nakon 4 godina rada. 4 marke, 4 marke. Je, daškaj. Beba, jesam ti čovjek shvatio šta sam ja ti reći? Zna se ja prije priče šta si. Znači, Je. Depa i dalje ne valja. Ne valja. Komunistički sistem. Mi smo se borili protiv komunizma, protiv tisa. Šta je komunistički sistem? Komunistički je sistem to. Ovi što su otišli u Njemačku. Pa šta? Misliš ti da oni side 12 sati? Ja, ali kako je Njemačka otišla u Njemačku? Kako hoćeš? A zašto su otišli? Zato što su neradnici. Zašto? A rade u Njemačkoj. Boga mi rade. A rade, a šta se rade? A to li ne rade, ne bi radili, evo. Nemaju ljudi posla. Ja prvi nema posla. Aj ti im nađi posla. Aj, bola, Aj, nađi posla. Ujutru iđem raditi, protiv ti sad nađi posla. Kako? Bilo kakav posla. Ujutru iđem. Kako 33 godine? Ja. Otkad tražiš posao? Ima, od kad sam pristao sa Jozo 10 godina. Ja. Iđe ti beneficirani radni nerad. Ima jedan vas koji ištakine, kaže, ajmo proslaviti večeras. Danas je 15 godina od mog nerada. Kaže, evo, pa kako 15? Ovdje sam plaćao Ljuško, ispod na prči tisa, 1.500 eura, prči tisa, onda moli iz Njemačke dolaze svi kući prči tisa. U Njemačkoj rade za 1.400 eura prči tisa. Znači, svi iz Njemačke mi dolazili kući prči tisa. Znači, Njemačka mi propala govor te prči tisa. Nema ni ne za živiti. Uvozi Nemce, beba, to mora.